Dobar dan. Dobar dan. Gde mogu da izbacim smeće? Ne možete nigde, nema mesta. Pa kako ne može, izbacit ću ga bilo gde? Pa ne može, kao što vidiš, ovaj traktor što prazni sad septičke jame ti je preprečio put. Tako da ne možeš da dođeš do ostalih delova deponije. Ne vredi. Ma čoveče, pusti me da uđem. Došao sam samo da bacim smeće. Jel imate vi rezervisano? Molim? Pa imate opciju online rezervacije. Mi imamo nalog na TikToku, Instagramu i Facebooku. I tamo imate opciju rezerviši mesto, a i možete da nas zapratite. To vas ništa ne košta. Dobro, ajde, rešit ćemo. Slušaj me ovako. Zaobiđi ga sa leve strane. Idi do prvog brežuljka smeća i onda skreni desno. Jel ti je to okej? Je to jasno? Znači, idem prva levo pa prva desno? Jeste. Dobro. Čekaj. Gde su on čizme? Pa ne može to tako. Sprljaj se da cipele. Ajde, izbacit ću ti ja to smeće. Imaš 100 dinara. Evo, čekaj da vidim. Moment. Evo. Pa šta daješ meni, daćeš njemu? Izvoli. Oštećeno. Šta je oštećeno? Novčanica je oštećena. Dao sam mu oštećenu novčanicu. Ajde, otvori prozor. Jel možete samo jedan selfie za naše verne pratioce da stavim na društvene mreže?